Da, jedno. Na staro neko. Od prošlogodišnja, thank you.
Cica teška. Ja, ništa njemu nije teško. Izdaću tebe kad dođeš u njegove godine. Neće moći ni ne po zemlji. 70 koliko toga? A to je. Nema pojma. Možda skinemo sad niša. Rasvirao je on tom od toga što, što ja nisam tipno. Pa ovo še izgleda na skinu godine. Ideja kad ima 100. Da mi se ne hvališ. Ovo sam ja govorio da ih slušam od njih i da učim što kažem. To je moja baza, moja osnova, on, Žilić i ta ekipa ljudi koji su svirali kako treba da se Dragan Aleksić, kako treba da se svirali, Mija Krnjavac. To je ta generacija koja je za... Postavila pečat. Pečat temelje postavila za dužno poštovanje dok je veki vekova. To je ta moja generacija. To ja... Na sebo, ne može sad da se uprće, kaže, da biš ovako ili onako, mora da ide ono kako je. Muća ide od tebe, ja pa na sredu. Ne može sad... Hvala Bogu. A se hvala, hoće ti porastu uši, jel? Toki za... Sada i već koji sada dođe, novać može. A mora da dođe. Ne možemo da imamo ismo toliko iz opornica. Moramo da kao kažemo. Thank you.
Dobri, hvala. Zvorite se. Zvijerka si žiča, svaka ti čast. Pa šta, ja ga napravio pa ne mogu da sviram, a? Diđa na dvanju možda... Ovakvi ljudi sviraju dok žive, dok mrtaju, oni sviraju dobro. Dok mogu, znači tako, kad su postavili sve kako treba. To je tako, kad nije od dok je mogu da se svirali. Čuča, sviraš još svatbu? Idem na svatbu. Svira kao meni je mlada. Kao meni je mlada. Kao meni je mlada, on svira. Sigurno se žuli za Miladina i Stojačka, možda ga i znate. Miladin i Stojačka. Znaš, ti ga znaš. I pita ga on, stari čovjek, zašto godina, tako, dobar harmonikaš, svi razvori i tako dosta poznati ovako u Srbiji. I pita ga, rekao, Miladine, da sviraš još? Sviša, kaže, momak, gdje kažem ti mi nešto, malo da onako, kaže, koliko sam ja svadbe osvirao, da se ti živi zdrav, samo mladoženje da se povate iza ruke i malo bi kolo da se otegne od moju palanku do tvoje kralje. Samo mladoženje. Bez mame. Pa je, prošlo vreme nije. Čiča kao brzi Gonzalez je stigo već raz. Kada ne možda ga nađe, ne možda nađeš. I zapali jedno Čiča. Ja oko da Čiču kada je stigo toka. Šta kada se stigo? I kaže mu Perko, kaže, po tebe evo to kući, kod mene kod spas, kod mene. Kad to prošiš tako Niki Louda, kod mene. Kaže, ste evo, ovaj to okno, kaže, ode gore. Pa neće ono da te zavisi nije od koga, ko zna. Toki su nosili, pričali su mi ljudi, nosili harmoniku odavde, peške za Užicu, preko brde. Peške da svira na Saboru, preko Gledića, peške da Užicu, da svira na Saboru. I tamo su svi izraz se nađu. Da nije imao čezu kod. Ništa, teški. Onda koja je imao, ali je čak je najbolji domaći. Nikom ništa ne baje. Nije baje. Koja je imao čezu? Tu sam gledaj petko, pa te lečan im da plati nekom. Nema pojma. Da ga vozi čezu. Samo možemo nositi, pa ništa. Kako je bilo? Jesam. Pa ja znam se čale, da mi sa stricom na sanke smo kupio na prvo ovo slučaj. Za moment nije nešto. Koji me ne spio umo da što ti gore. Ne, thank you.
Od motrci? Gracias.